Mi smo letos uspeli da završimo poslu i otvorimo južni krak koridora i time učinili Niš i sve gradove na jugu zemlje bliži jedni drugima danas, odnosno juče, i otvoren evo istočni krak. Od danas je evo Pirot bliži Nišu i Niš Pirotu i zaista je zadovoljstvo što danas imamo ovakve, da kažem, autoputeve, ovakve saobraćajnice, ovako bržu komunikaciju i ne samo u drumskom saobraćaju, imamo puno aktivnosti na rekonstrukciji železničkih koridora, sam aerodrom, Niš postaje regionalni centar jugoistoka naše zemlje u svakom smislu, a time i konkurentniji na mapi novih investicija, bilo da su domaće, bilo da su strane, novih ulaganja, jednostavno novih radnih mesta i svega onoga što je značajno i usmereno ka razvoju, usmereno ka boljem standardu građana celog juga zemlje. Pa mi smo danas toliko bliži da možemo i takve stvari da planiramo. Prosto vi danas vrlo brzo stižete do bilo kog mesta iz Niša na jugu zemlje. Sve investicije su vezane uopšte za ceo jug zemlje. To jeste nešto što u narednom periodu može obeležiti vreme i zajedničkih nastupa na drugim tržištima i dovođenja još značajnijih i većih investicija koje povezuju više gradova na zemlje i zaista ovakvi projekti su nešto što raduje sve građane juga zemlje i mislim da smo dugo, dugo čekali i dočekali ove trenutke.